Imam gust malo. Aj guža, kao dva tena belog luka. Kurve se, belosvetske. Plate sad. Ajde, pušta malo da sedne. Neće na tu sest. Otkripi mu šupa kao. Ujebem ti. 19 ključ stade druže. Ja. Jo. Jo. Da si ti normalno, debilu jedan. Aj nek čovjek da ovo malo privatno. Nemoj imate ovo tura, ja vidim ti bojbe, malo. Ovo da ne dira. Gdje ovako zruda? Pičke stigo zraka čoveče. Gledaj, nemoj je bosat. Nek malo, nek impresionirat se. Kao kurvetna u pumama. Taksi. Snimaš što su se jebali. Pa ugažena para, druže. Čitao vrijeme. Da tapši. Da tapši. Sad ja kupim jedan program. Dugo će da traje. Ajde. Okonči ti ga za rođendan. Što? Aj tapši. To da Odakle koliki vazduh, brate? Isto palika. Šta? Isto ona ptica palika. Trči, trči, trči. Trči, trči. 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 I'll be back. Misliš? Boki naš ono. Samo malo. Evo što ide na internet, to da znate. Ebe. Čekaj, mi spiče auto nazad. Tup. E tu je tvoj stav na internet. Med. Samo malo. Samo malo. Блядь. Kako poga raka. Rakotina. Joj, rakotina. Rakotina. Raga. Ti potrči za onim čovjekom. I jebe oni pištunice, Ujebo, nenormalno. Ti za onim čovjekom. Nikaj. Fuj, Oti. poradit ću. Nije mi dobro. Ti da ne tada. Evo, ajmo, ne mogu više, ne mogu, muka, nije mi dobro. On kaže, treba ti sliješ malo uzme. Ja, luska. Da pleš malo, bo. Dance. Jebim ti sunce, žarko.
Nemoj tako. Fuck me. Da liđu malo, znak. Nemoj se da neće valjda. Nije valjda. Neće valjda. A možda i hoće oko zarca. Čekaj, da se. Mora biti. Mesto sam iz kadar. Iskada. Udavi Bog, Što snimaš i zajebavaš? Bog s tobom, dete. Ne, šta ti snimaš? Ma šta ti ja? Devojčice. Ja prekidamo se, opet ćemo nastaviti. Može, peperme.